Nas očekuje mnogo muka po pitanju Kosova i Metohije. I uopšte ne želim da vam kažem da će da bude sve slatko i da će da teče med i mleko i da će da cveta cveće. Znate svi da neće, a ja neću da vas lažem. Ali ono što je sigurno i što uvek možete da znate, to je da ću do poslednjeg daha, zajedno sa svim ovim ljudima, da štitim vitalne, nacionalne i državne interese naše Srbije i našeg naroda na Kosovu i Metohiju. Šta god da se desi, uvek ćemo da budemo u svoj narod. I pre i posle Banjske. I uvek ćemo da budemo u Srbe koje na Kosovu i Metohiji žive. I nikada ih nećemo ostaviti na cedilu.